mene interesuje, prvo ti si umetnik, žena koja je putovala svuda i koja imaš sina koji je fakultetski obrazovan i koji razumete se u tu lečenje, recimo i koronavirus i tih stvari sada sa, kako vi to zovete, homeopatski način. Homeopatski ne lečimo virus, nego lečimo sebe. Da, da. Znači, menjamo, ti lekovi menjaju na neki način našu DNK, odnosno dovode nas do same sebe, do svoje prirode. Da, znači, da. Do onoga što mi zaista jesmo, a ne kako su nas usmeravali da budemo drugi ljudi, no, mislim na rodbinu i tako dalje. Da, da, da. Tako da tu ima i problema, nije to tako lako. Čekajte, hoću da kažete... Da me nisu... Hoću da kažete da ti lekovi iz Indije i tih iz Azije, oni u stvari dovode naš organizam u ravnotežu. Jeste, tako je. I dovode nas do da živimo svoju prirodu. Svoju prirodu, da odbacimo sve negativnosti, strahove, loše emocije, sve ono što nas čini nesrećnim. Koliko toliko, ali to stalno se gomila, naravno da je to non stop aktuelno, te negativne stvari i to se ne može izbeći, ali se može ublažiti. Kako ste vi čuli za njih uopšte? Zato što negativne emocije dovode do bolesti. Yes. U tome je ključ. To je tako. Zato ne biti negativan. Da, da. Stres, kažu da stres izaziva karcinom. Kažu. I sve bolesti. Jo. Da. Da, tako je. Jel tačno? Što manje stresa, to više ljubavi. Da, da, da. To više sreće. Da. A kažite mi, Milena, taj čovek, kako dođe svaka dva meseca iz Indije u Beograd? Da. Kako ide procedura? Jeste. I kako vi saznate da on dolazi? Pa saznamo što nas obaveste njegovi saradnici. On ima svoju ordinaciju ovde, ljude sa kojima sarađuje. Oni su kod njega isto završili neki kurs, obučeni su. Nisu oni tako dobri stručnjaci, ali dobri su saradnici njegovi. Tako da oni ne smiju da daju prvi lek, na primer, bez njegove dozvole, ali mogu da ga konsultuju i kad dođe on, da zakažu i prvi pregled sa drugim pacijentima. Znači, on donosi... Dugo godina smo. Da, on donosi... Koliko ste godina sa njim? Pa ja ne znam, ja mislim, sigurno 20 godina ja. Mislim, ja sam prvo bila uopšte uključena u razna društva. To je vezano i za društvo, to nije vezano za... Ne mogu ja sad da... Mislim, da živim običan jedan život, i da nađem takvog stručnjaka, lekara, neobičnog. To je nemoguće. Yes. Moram da se družim sa sličnim, slično se sa sličnim privlači. Yes. Sad ja sam uvek nalazila neke izuzetne ljude, mislim, mistike neke, tako, koje su, zato što su i mene lično odbacili prvo porodica, pa eto tako desilo se da bude neshvaćena jedna individua. I onda sam došla u stanje neke svoje lične zbunjenosti. I onda me tako život vodio do, tako, obično su to bile neke avanture, a u početku su to avanture. Evo sad se, na primjer, dešava jedno predavanje Patanjali Yoga Sutre. I to slušamo redovno, to tako nas digne, to je ono, znaš, to je neko znanje. Ne znam, Nikola, kako na tebe deluje Patanjali Yoga Sutra? Veoma fino, lepo. Mislim, dovede nas u neko stanje da smo jednostavno, kako da kažem to? Sami ti zvukovi utiču pozitivno, energetski na ovi nas. Tako da... Ima nešto u toj Indiji, ja to ne mogu da objasnim. I ti lekovi nisu oni indijski, tako homeopatija nije indijska, ali se najbolje pokazalo u Indiji. Da. Zato što su oni inače na tu temu, mislim, pristalice su tog načina razmišljanja. Da, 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 da. Ta joga koju spominjete, to je neka druga vrsta joge, sa nekim zvukovima, kažete. E,
da, ima i ta sa zvukovima, to je gong kupka, pa ne znam, ima kundalini joga, razne joge, ja, ima ona i joga kroz ples. Mm. E sad, mi smo se, ja sam se u stvari, jer Nikola je bio mali, ja sam se učlanila u taj Art of Living, umetnost življenja, zato što sam živjela s jednim čovekom koji je bio član Art of Livinga, mislim, počeo, on je vodio Art of Living, doveo je Art of Living u Beograd prvi. I, i onda sam ja se zaljubila u tog čoveka, bila sam 30, mislim, mlada sam bila, mlađa nego sad. Bila sam dovoljno ovako spremna za, otvorena sam bila za ljubav. Eto, sad sam otvorena isto za ljubav, ali neku drugu vrstu ljubavi, više možda neke planetarne. Ali vi predivno izgledate, vi toliko lepo izgledate da je to nevjerovatno koliko lepo. Pa kaže taj homeopata, ja razmišljam i dalje o mezonitima i nekoj terapiji i tako dalje. To svakako hoću da uradim, ali on je toliki protivnik toga, taj homeopata. Kaže, pre ćete podmladiti ovaj moj, kaže, ova moja pilula, nego te laži. E, ne znam zašto on to zove lažima, možda je to njihova kultura takva. Mada on deluje, veruj mi da on izgleda više zapadnjački nego ja. Da. Ili neki drugi zapadnjački. Da. Toliko on svetski čovjek, vidjet ćeš ga na YouTube-u, na Facebooku, svuda ga možeš naći. Šripad, Shreepad, Khedekar, tako se zove. Da, baš ću da potražim, stvarno. I sada, počeli ste da pričate pre 20 godina kad ste se učlanili sa tim čovjekom, vi ste tako došli do tih koje saznali za homeopatiju. Ja sam došla do tog, izvini, ja sam došla tako do tog društva. Ušla sam u taj krug društva gde se radi joga, gde se rade razna disanja, razne pranajame, to su tehnike disanja koje oslobađaju od stresa. A taj čovjek je vodio meditacije. E onda kasnije, tu su razni članovi koji su isto tako čudni. Prvo, porodica, naravno, nikome više, svi su me otpisali kao ludakinju u ono vreme pre 20 godina, sad to tek dolazi. Sad to tek kuca na naša vrata. I to velikim rukama, grebu na vrata, grebu. To je Milena ono kad smo neshvaćeni potpuno od rodbine, od okoline, od porodice, kad ni od koga nismo shvaćeni, u stvari se osjećamo odbačeno. Da, tako je. Sada osjećam kao da me na neki način smaraju, odnosno hoće da me nekako kao neki demoni kljucaju, da me vrate prosto u onu u situaciju od pre 20 godina kada su me odbacili, sada hoće da privuku to stanje, isto da se ja osjećam slično. Mislim, da mi promene svest opet na gore, kako da kažem, kao ove vakcine. Moja sestra je se prijavila prva za vakcinu, prva. I to ovu Pfizerovu, ovu najgoru, što kažu da je najgora. I primila? Sam se iznenadila. Ne, prijavila se, prva stala u red. Samo da bi mogla da putuje. Moja rođena sestra je već primila u Srbiji. Je li živa? Mislim, šalim se, izvini. Da, znam. Pa ne vredi ništa, nije moglo, jer moja sestra otprilike kao tvoja sestra. Ja sam tako joj davala neke informacije da malo čita. Da ovo, ona kaže, njeni doktori u bolnici, pošto je ona medicinska sestra, njeni doktori u bolnici kažu da je to najbolja vakcina koja stoji i svi će da oni prime, i tako je i ona odlučila da primi i primila je prvu dozu. Je li je dobro? Dobro je, kaže. Da li joj je dobro? Kaže da je dobro, da. Daj Bože. Vidiš, ima u tome nešto. Možda ljudi zaista sami osete po sebi. Možda zaista njoj to treba. Možda meni, ko zna meni šta bi se desilo kad bi primila. Da. Jer meni je dovoljno tu sestru moju, pošto je potpuno druga energija, druga svest, meni je dovoljno nju samo da vidim i da mi ne bude dobro.
A zamislite kad bi tu vakcinu primila, što i ona primila. To bi tek bila katastrofa. Tako da može njoj da bude to super, a meni da ne. Da. E sad, Milana, interesuje me sada, kada taj čovjek dođe, mene, pošto mene interesuje ta indijska, jer nije bitno, zapadno-azijska homeopatija. Da. Interesuje me, šta on vama da? On vama da čajeve, šta vam da za dva meseca? Ne, da nam samo jednu kuglicu. Kuglicu. Kuglicu, ovaj, to se zove homeopatski lek. Hmm. Mislim, ima ga, svuda ga ima na internetu, to može da se nađe šta je to i... Teško je to objasniti, ja nisam završila homeopatiju, ali sam živela sa tim homeopatom, tako da sam sve te homeopatske knjige proučila, jer je on tada studirao to. Međutim, to je, kako da kažem, naša kultura nije joj u duši takav način lečenja. Mi smo u duši kako... Ne da smo bezbožnici, nego smo ipak neki manipulatori pokvareni na neku čudnu, ne bih sada da vređam čoveka koji mi je pomogao prvi, a ovaj mi je pomogao poslednji. Tako da ko zna šta će za 10 godina misliti i o tom čoveku, na primjer. Nikad čovek ne zna, sve se čoveku menja, razvija se na... različitim nivoima smo celoga života. Čekaj, ne razumem, kada kažete kuglicu, da li to kuglicu da popijete ili to, šta radite sa tom kuglicom? Ništa, staviš ispod jezika i on posisaš je. Pre toga on radi neko ispitivanje, znači on postavlja 3 pitanja, taj indijac, znači ne rade svi na isti način, ali ovaj što je za mene najbolji, jer sam ih mnogo proučavala i bila kod mnogih, ovaj postavlja 3 pitanja. Naprimer, ja sam kad sam došla sa Nikolom, ja po Nikoli sam se iznenadila. Ajde, mene što je pitao me 3 pitanja, logično. Ali za Nikolu, Nikola je imao glavobolje. Znaš, i ja sam ga odvela sa mnom da ide kod homeopate zbog glavobolja. Rekao, ajde, nek probuta i on tu jednu kuglicu, nek mu bude bolje. Međutim, on je ušao sa mnom u ordinaciju, doktor ga je pitao 1. pitanje, zašto si ti došao? Ja sigurna da će Nikola reći zbog glavobolje. A Nikola odgovara zbog nervoze. Ja gledam, čekaj, rekao Nikola, ti uopšte nisi nervoza. A doktor kaže, čutite, pustite ga da on kaže. Kaže Nikola, da, zbog nervoze sam došao. 2. pitanje, da li piješ mnogo ili malo vode? Kaže malo, dobro, to je možda malo, ne znam. 3. pitanje je bilo da li više voliš toplo ili hladno vreme. Ja sasvim sigurna da je Nikola obožavao leto, a Nikola progovara jesen i kišu. Ja tu shvatim da je uopšte dete ne poznaje. I tu je prvi šok za mene bio. Eto. Šta dalje reći? E sad, težina nastaje posle tog leka kada nastupe kontraindikacije, odnosno kada dolazi do tog takozvanog izbacivanja tih negativnih nataloženih stvari, raznoraznih procesa u nama koje smo prošli. Tako da sam ja taj, na primer, prvi lek njegov, preležala 3 meseca, nisam mogla da jedem, nisam smela da gutam, nisam se kretala, ja sam samo 3 meseca, to je bilo strašno. Jer na svaka 3 meseca on je davao taj naredni lek. Sad, da li bi to bilo, mislim, malo ljudima, to je možda na mene tako delovalo, na Nikolu nije, ali sada na mene ti delovi... Ti lekovi ne deluju tako strašno, ja ih uzmem i bude mi onako, osjećam se stabilnije, emotivno stabilnije, jer kod mene su emocije problem. A Nikola, on je od poslednjeg leka imao takve strahove. Je li Nikola mesec dana ili 2? Mesec. Mesec dana, on nije smeo da izađe iz stana, na primjer.
Znači, mi smo zvali tog pomoćnika, doktora, ja, mislim, ležao je u krevetu i ja sam se toliko plašila za njega. Na kraju je on malo po malo kazao nam je taj doktor Nikola, je li tako? Pomoćnik, on je razgovarao sa Nikolom danonoćno, hrabrio ga je. Onda se dešavalo da Nikola malo po malo kaže on Nikoli, sada dolaziš do izbacivanja svojih strahova koji su se duboko u tebi skupljali i kaže prihvati ih kao takve i prihvati da se ti u stvari sada rađaš kao nov čovek. I da treba da upoznaš okolinu malo po malo. Onda je on došao do mosta, pa nije smeo da pređe most. Sada je, juče mislim da je prvi put prešao most autobus. Posle mesec ili dva. Znači, u stvari Nikola je prvo... Za to vreme ja sam bila više mrtva nego živa. Znači, Nikola je tu kuglicu prvi put uzeo... Prvu terapiju je primio... Pre dva meseca, u stvari. Pre 10 godina, tako? Pre 10 godina. Prvu terapiju. Pre? Pre 10 godina prvu terapiju. Prvu terapiju pre 10 godina. Da. I uvek je nešto osjećao, nešto. Ali to nije bilo tako nešto katastrofalno kao sad. Odnosno, jeste. Bio je jedan period, 2-3 meseca, kad mu je bilo jako teško, tada smo se preselili u Bor i bolela ga je noga, imao je košmarne snove, dugo je imao košmare, tek sad ih se oslobodio. I sad ima košmare, kad ima stres, on ima košmaran san, ali to je sad povezano sa stresom i to je jasno kod dan, da on mora da radi jogu, da treba da radi disanje, da ta joga zaista je povezana sa tom homeopatijom i da smo mi više duhovna nego materialna bića, to je jasno kao dan. Mi više od toga da pobegnemo ne možemo, jer i da hoćemo, mi nemamo lekare. Čekajte, Milena, vi ste primili... Hoće da te izleči od gripa. Pre tri meseca ste primili zadnju dozu sada, pre tri meseca. Tu ko... Ne, pre dva sam uzela drugu. Da, na svaka tri meseca, pet meseci, šest meseci prima se otprilike ta kuglica. Ja sam uzimala više lekova nego Nikola jer sam smatrala da on zdravi od mene. Ispostavilo se da on uopšte nije toliko zdrav, nego je mlad i jak. Da. Pa koliko košta sada ta kuglica? Koliko košta ta jedna doza? Znaš kako, na svaka dva meseca po 100 evra je ovde. Znači 100 evra ja, 100 evra Nikola. Ali meni to para vredi. To je nešto... Znaš ti kako je on sada preporođen posle ta dva meseca mučenja? On je sada potpuno čovek. Mislim, verovatno ćeš moći da primetiš ako budeš još nekad zvala. Da on zaista potpuno radi. Da. A kako se vi sada osjećate posle dva meseca ležanja i tih teških situacija koje ste imali? Ono koje sam imala ranije. Ja sam tada ulazila u klimaks i bilo mi je stvarno jako teško. Ja sam sve vreme imala taj neki period prilagođavanja i prihvatanja same sebe, pre svega. Ja sam sebe jako teško prihvatila, jer ja sam iz jedne intelektualne porodice, nisam tako lako pristala da budem običan umetnik, kažu ljudi običan, a to nije tako lako biti umetnik, a pogotovo ne prihvaćen. Tako da sam imala razne, mislim, imala sam vrtoglavice, pa sam onda imala do stanja neke polu nesvesti, neka čudna stanja. Onda sam imala stanje da uopšte ne mogu da se snađem u realnosti. Da ne znam, na primjer, koliko mi je godina. To je recimo kao halucinacija. Znam koliko mi je. To je, Milena, kao halucinacija. Tako nešto. Tako, otprilike. Tako, otprilike. I to sam najteže prebrodila. A to je u stvari bio šok, jer sam ja imala tada porodičnu svađu, probleme oko...
znaš, ono, oko nasljedstva. Malo, obično, to je najgluplja tema. Ta novca, najgluplja tema, ali najteže shvatljiva i je nama najteža, stvari. Jer mi to ne možemo shvatimo. Ja, ovaj, na primjer, deo porodice moje, koja je to lako shvatila, njima to nije bio problem. A meni je mnogo teško da shvatim kako neko može da se otima oko para, mislim, pogotovo šta, familijarne, no nasljedstvo, to totalno suludo. Da, da. Pa meni je planetarno nasljedstvo, da. A ne ovaj, to je toliko nisko i jadno. Yes. Mislim, da se drugi otima za vaš deo, recimo. Pa i pitanje je šta je naša, šta je njihov. Da, zajednički deo, Božji plan. Yes. Mislim, sve je to naše na neki način. Da. Interesuje me, kada vam on stavi tu kuglicu ispod jezika, koje je to boje, u kom je obliku, je li to tvrdo? Bela. Bilo. Bela je, to je obična šećerna kuglica, koja je naelektrisana. Naelektrisana sa nekom... ja ne znam sad to da objasnim. Naelektrisan tim lekom koji on meni da. Naprimer, ja u njemu kažem da se osjećam da ne pripadam ovom svetu. I on mi da kuglicu koja će da me dovede u stanje da ja pripadam tom svetu. Da se ne osjećam odbačen. Ili, na primer, fizički deo. Osjećam, na primer, glavobolju. I on mi da sad kuglicu da ja tu glavobolju smanjim, da mi se smanji glavobolja. Da, da, da. Obično se to, posle tog uzimanja leka, pojača. Da, da. I dok on ne dođe sledeći put dva meseca, meni je sve vreme, to stanje bi u stvari pojačane glavobolje. Međutim, posle sledeće terapije glavobolja se drastično smanjuje, ali se seli, na primer, na neki tamo emotivni deo. Budem, na primer, ne znam, nesnalaženje u prostoru, vremenu, da, jedno vreme nisam smela, na primjer, da izađem iz kuće. Nisam smela da idem na posao. I onda mi je on dao kuglicu i ja sam onda otišla pravo u Indiju kod njega na sledeću terapiju. Uopšte nisam imala osjećaj da ja idem tamo, posle dva meseca. Gde ste otišli u Indiju? U Indiju sam otišla kod njega na terapiju. Nisam znala da ste išli u Indiju. Da, išla sam u Indiju jer smo prvo išli u Nemačku. Pa to je stvarno divno da ste išli u Indiju. Jeste išli na Tibet možda? E, nisam, ali ne volim planine. Ne volim planine, ali verujem da Nikola kao... Joj, molim vas, pričajte mi kako vam je bilo u Indiji, to me živo interesuje. Kako je bilo u Indiji, kako ste ga tamo, gde ste ga sreli, u kom gradu, koliko ste dugo ostali u Indiji? Znaš kako, ja sam pre nego što sam otišla u Indiju i pre tog doktora, ja sam se družila sa šamanima, sa majancima i tako pripadala sam tom krugu ljudi. I ti šamani i majanci su me oslobodili kao jednu vrstu, kao umetnicu. I onda sam ja sebe prihvatila kao umetnicu. Ali ne bi mogla bez tog homeopatskog leka koji mi je dao taj Indijac. Išlo je sve nekako zajedno. Zajedno. Onda sam održala pre te Indije, neposredno pre Indije, održala sam za majanski kalendar pozorište za 17 žena u Dragojevcu, to je pored Arilja jedno mesto, za 17 boginja, za 17 žena. To je samo za žene. Jako zanimljivo je bilo. Interesantna priča. Vesela, čudna, oslobađajuća. Onda nekako u to vreme sve mi se nekako složilo mi se kao neki film i dolazi u jednom trenutku taj Indijac, taj doktor Šribad, dolazi i kaže, ja njega čujem od te doktorke saradnice njegove, da one putuju kod njega da vide Mumbaj. Ja kažem, pa reko, što ne bi ja pošao s vama? Kao, pa ne može, mislim, nije zgodno, odnosno nisu možda to ni rekla, nego su možda tako mislile. I ja
ponude mi ti ljudi iz Art of Livinga da ja odem u ašram u Indiju. I meni se to sklopilo nekako. Super, ja ću da odem u ašram. Ništa ja više ne razmišljam o strahu, da ja imam strah od daljine. Ja se plašim ovde više nego u Indiji. Ili na Tajlandu. Da. Više se plašim u Srbiji. Ja se plašim ovde da odem do Bora, na primjer. A nisam se plašila da odem na Tajland. Da, da. Mislim, to je malo čudno. I kako ta... koliko ste dugo bili u Indiji? Pa, dva meseca. U to vreme. Wow, wow, Milana, ja sam očekam da kažeš 5-6 dana, a vi 2 meseca. Pa to je dalek put. Da, da, ovaj, da. Bilo mi je interesantno zato što sam povezala to. Znači, oni su me zvali u ašram, u Indiju. Ja sam pomisla, ja nisam ni razmišljala uopšte u to vreme o daljini, do tog leka. I ja kažem sebi, prvo što ja ne bi svratila prvo kod doktora, pošto je on inače u Indiji, pa onda da odem u taj ašram dotični. Slećem ja na ovaj, taj aerodrom indijski, a upozorila me pre toga drugarica, nemoj da očekuješ od Indije mnogo, to je zatvorena zemlja, oni se oblače tako i tako, to je, vodi računa gde ideš. Pokazuje mi neke znakove, sanskrit, neko pismo. Ništa, ja sam se uhvatila za tog gurua indijskog gde idem u taj ašram i mislim da će tamo meni da cvetaju ruže. I sad ja, rekao, ja ću da uzmem lek i meni će da bude super. Ja sam uhvatila za taj lek, kao spasonosni lek i za tog gurua. Mislim, gde idem i ono sve sam doživjela. A on vas, taj guru vas sačekao na aerodromu, je li tako? Nije, tamo posta, neće on da čeka. Ne, to je to, on je druga priča. Mm. Odnosno, deseta priča. Mm. Nema veze s ovim lekarom. Taj je ašram. Ne, ne, doktor, nego sam mislila na aerodromu. Kako ste se snašli na aerodromu? Ko vas sačekao? Snašla sam se mnogo smešno. Mnogo, znači, najsmešnije moguće. Slušala sam tvoje priče i vrlo liče. Ja sam, znači, došla, sletela na taj aerodrom. Prvo sam otišla kod tog Indica da mi da lek. Međutim, ja sam stigla noću. Noću sam stigla. I sad pomislim ja šta da radim ja noću, imali neki hotel? Nigde, samo kartoni oko mene u Indiji, u Bombaju. Tamo gde on živi, taj Indijac. Zgrade. Svuda sam videla samo kartone. Pitam jednog tog taksistu koji me dovezo. Pa čekaj, rekao, neću da te pustim da ideš dok mi ne pokažeš na vratima da piše ordinacija doktor Šripad. I on me stvarno kroz te kutije provede tačno do vrata. Kako se taj čovek snašao, ja ne znam. Oni su mnogo, mnogo smešan narod. Ja sam se saplitala o ljude. Jer svi spavaju dole na ovom betonu. I sad pitam ja njega, ali ima negde neki kafić, neki hotel da prenoćim nešto, da se smestim. Kaže on, kaže, nema. Pa rekao, ovo mora da je on jako siromašan doktor kad živi u ovako siromašnom kraju. A on kaže, ne, ovo je jako bogat kraj. Ja ono, ode čovek. Ja šta ću, gde ću, onako sama među onim kartonima. I sad ja gurnem, tražim najčistiji da legnem i ja. Međutim, nisam uspela da se tu nekako snađem. Oni svi su bili zauzeti. Jedan od drugog spavaju. Setim se ja, Majana. A ti si htjela da legneš sa njima do mora? A ureko, ova mora da je neki... Htjela si da legneš? Da. Ajde, reko, dok ne svane. Da prenoćim, dok ne izađe sunce. I setim se ja tih Majanaca da kažu, Majanci su govorili da je ovo sve naš san, da mi u stvari živimo svako svoj san. I ja se setim i kažem, ovo ja živim svoj san sada, ovo je samo sadašnji trenutak, ko zna šta mene čeka. Produžim ja prva levo ulica, preko puta, vidim svetlo. Rekao, super, disco klub, pomislim ja. E, to je nešto za mene. Pređem ja,
kad ono hoćeš vraga, tamo isto leže. To je neki, saznala sam, hram majmuna. Baš u taj hram da uđem, hram majmuna. I rekao ovaj, pa dobro, ja nisam ni za drugo nego za majmuna. Jer sam i po majancima nešto, majmuni prave pozorišne predstave, eto. I legnem ja tu, međutim, legla sam u bratelama. Mislim, nisam uopšte razmišljala da je to ovaj, druga kultura, moraš da budeš zabrađen, ono, do grla, da pokriven. Ne, ja legnem u bratele. Međutim, oni mene prihvate, zato što je to hram majmuna. I oni su mislili, verovatno, da se ja majmuništem grupiram, šta li. Tako da ništa to nim, imala sam sreću. Stvarno sam imala srećan san da uđem u hram majmuna među indice i onako razgolićena. Ujutru budi mene neko, šutira me u stvari nogom i kaže, jeste vi došli kod doktora? Ja kažem, jesam. Ono, otkud ovi znaju? Odjednom se ja budim, vidim, nema nigde kutija. Čoveče, kako ću se znaći bez kutija? Odjednom im drveće oko mene. A je rekao, sad sam sigura da sam u snu. Sigura sam da sanjam. Nema nigde kutija, ima neke krave, oni na sred ulice peru zube, pljuju. Ja opet pitam za hotel, međutim ne vidim ni hotel, ništa ne vidim od tih prolaznika. Tamo je tako gust saobraćaj, da ne možeš ulicu da pređeš. Međutim, taj me uhvati za ruku i kaže, pratite me, pratite me. Ja za njim, onako sa stvarno sluđena, nama i on me dovede do, tačno do ordinacije doktora. Interesantno. I nigde kartona, ni jednog jedinog kartona, samo ljudi su bili. I onda sam ga sačekala malo u ordinaciji. Ja sam samo mislila da se istuširam. Tri dana sam putovala. I kaže, taj čovek rekao je doktor da sprema ručak za tebe, naručuje ručak i da dođe, da te dovedem kući kod njega. I tako ja upoznam njegove roditelje koji su predivni. To je potpuno drugi svet. Onda sam ušla kod njega u stan, kod doktora, on se tek tada bio oženio. Stan mu je potpuno u mermeru. To je takva jedna belina, čistina, ništa viška. Kroz prozor sam pogledala, vidim zgrade, znači nigde ni jedno kartona. Kako su ti kartoni nestali, to se pitam. Da. I šta kad ste došli kod njega, to mi sad nije bilo jasno. Kad ste došli kod njega, on vam je dao taj lek, jel tako? I onda ste otišli dalje. Jeste. Onda on meni ugovorio drugi avion. I zamolio svog oca da me odveze do aerodroma drugog, gde ću ja ući u drugi avion. I sad za taj ašram. A šta je to ašram? Uđem u avion za ašram. Grad, jel grad? Pa Indija je podeljena, ima mnogo tih ašrama, to su kao naši manastiri. Kao naši manastiri. Tako kod njih postoje ašrami. Međutim, tamo je život, tamo su ašrami veliki, kao na primjer Vrnjačka banja. To je toliko veliko. Tako da sam ja tamo ono uživala dok nisam videla ogradu. Ja ne volim ogradu. E tad mi se smučilo. I rekla sam, mislim, to je, ali sve jedno, to je sve dejstvo leka. To hoću, u stvari, sve vreme pričam o leku. Da, kako da, da. On u stvari deluje na nekom nivou svesti, da se svest ispremešta, ispretumba. I sad, eto, šta se desilo na celoj planeti, ja mislim da će nas ta Indija spasiti. Da. Baš da li zbog tog načina razmišljanja koje potrebno. Da li verujete da taj lek štiti, recimo, i od infekcije, od ovog koronavirusa i od svega u životu? Ne znam. Mogu samo da mislim, kao što kažeš, ali ne znam. Ja sam pitala ovu doktorku,
koja je ovaj, njegov asistent. Ona, ja je pitam, jel piješ nešto od vitamina, od ovog nešto, neku zaštitu, da li uzimaš? Ne, kaže, ja verujem samo u homeopatiju. E sad, Anja, ona to mene nešto, da li se šalila, da li šta? Pa ne, ne verovatno da... da uglavnom, da oni odobravaju da je vitamine. To je stvarno oni fantastično. Uzimaju vitamine. To je stvarno fantastično. Znači, oni u stvari kristalizuju taj šećer, je li tako? Kristalizuju šećer. E, pazi, to je čitava nauka. To je neobjašnjivo meni. Ja to ne mogu da uđem u te detalje. Jer to toliko deluje na čoveka. Stvarno, to je... Ja vidim koliko to deluje na čoveka. U stvari, ta jedna mala kuglica deluje po 2-3 meseca. Da, do 6 meseci. Da, da, da. Do 6 meseci. Pre 2 meseca ne sme da se uzme. Mi smo na Tajland da nas osveži taj lek, da nas... Kako da kažem? Sada već kod mene nije ni glavobolja, nije ništa telesno ono. Sada su kod mene došli, došla sam u problem da jednostavno živčano ne mogu da izdržim ovu situaciju, kao i mnogi ljudi. Znači da jednostavno moram nekako da se spasim od ovoga, ali na neki potpuno drugi način. Znači ja ne smem da dozvolim sebi da idem putem onim istim koji idu i drugi ljudi. Da bi se ja spasila. Da, da, da. Znači, moram da imam svoj put. Da, da. To, pa mislim, meni je teško da to razumem, ali verujem da ste vi u pravu. Jer ja kad sebe gledam, ja gledam sebe kao celinu društva. A vi u stvari gledate sebe kao jedinku. Jer to je ta indijska metoda razmišljenja, jel tako? Ne, nego zato što se ja osjećam u dubini duše odbačeno. A ti se osjećaš prihvaćeno. Znači vama, to su, je ta razlika. Znači vama su to posljedice iz detinjstva, je li tako? Pa da, iz detinjstva vjerovatno sam ja takva po prirodi. Jedan onako buntovnik bez razloga. Takva mi je priroda i šta sad? Pomirit ću se sa samom sobom i pa to je najvažnije. Nema mi bežanja od sebe. Da, da. To je najvažnije. Pa šta da radim? To je najvažnije, Milena. Pa da, svi idemo ka tome. Da, to je najvažnije. Svi idemo ka tome da prihvatimo sebe. Da, a kažite mi, kada sad idete za sledeću dozu? Za tu pilulu? Početkom februara. Je tako, Nikola? Početkom februara. Nikola? Početkom februara dolazi doktor. Ja se nadam da će moći da dođe. Ako ja budem došla u Beograd, onda idemo da ga i ja vidim. Prvi lek košta 200 evra. Pa kad je išla lepa Brena, što ne bi išla ti? Mislim, gde ona je išla? U Indiju da ga vidi? Ne, ovde je dolazio u Beograd i lepa Brena imala problema sa spavanjem. I dao joj je nešto, ne znam. Onda kod njega on voli sportiste, obožava sportiste. Vidjet ćeš sve na sajtu. Na sajtu, na YouTube kanalu vidjet ćeš sve. Nema sve ima šta u njemu. Milena, hvala ti lepo, mnogo smo se lepo ispričale. Meni je ovo toliko interesantno. Idem da gledam pa se čujemo ponovo. Važi, hvala, mnogo interesantno. Hvala veru. Lepo. Hvala najlepše. Veliki hvala, pozdrav. diši samo. Samo da, sad ću da slušam. Dobro. Ćao. Kako ste gasili? Ćao.